Šta se trenutno radi u parku Bukovičke banje kada je ulepšavanje u pitanju, reći će nam Anđelka Lazarević, rukovodilac održavanja u javnom komunalnom preduzeću Zelenilo. Trenutno u parku, danas evo završavamo sadnju proletnog rasada, bez obzira na vremenske prilike koje nam ove godine apsolutno nisu išle na ruku, kiša nas je ometala svaki čas, uspeli smo da sadnju dovedemo do samoga kraja. To nam je trenutno bilo i najbitnije pored svih ostalih poslova. Kao što znate, posla u parku uvek ima na pretek. Trenutno kose se sve zelene površine u parku, gde je trava krenula, jer naravno kiša pogoduje travi. U ružičnjacima skidamo precvetale cvetove, pošto je ružičnjak, vidjet ćete, u punom sjaju i u punom cvatu sada. Ove kiše su malo pokvarile njegovu lepotu, pa se trudimo da to dovedemo u red. Završili smo orezivanje, korektivno orezivanje svih formi i svog šiblja u parku. Sutra nam je u planu da izađemo na ulicu, da žardinjere koje smo jesenas posadili, kako drveće i drvored, tako i sitnije prateće vrste koje su izgažene ili počupane, da sutra nadomestimo, da bi, eto, što kaže, grad izgledao što lepše. Inače, završeno je košenje svih 39 inspekcijskih terena. Znači, jedan put je do sada odrađeno i naravno radit ćemo opet prvenstveno zbog suzbijanja ambrozije koje nikako ne smemo dozvoliti da cveta, jer tada bi nastao haos. Koje cveće trenutno preovlađuju u parku? Šta je bio vaš izbor ove godine? Pa u parku su mahom običajne vrste, godinama mislim zna se šta obično ide u prolećnu sadnju. Ove godine imamo Pelargonium zonale, imamo Sapatiens, imamo Tagetes, Kadificu, u prevodu na naše, onda tu je Koleus, Cinerarija, Vinka, znači sve mahom vrste ove godine nemamo, Begonije, Semper Florens, možda ste primetili, ali velika je potražnja inače bila na tržištu, tako da zbog celokupne situacije oko korone nisu se baš proizvođači, nisu očekivali takav bum, tako da je baš bilo za cveće naći ga poteško. Da li je ovo lako za održavanje? Pa znate šta, u suštini jednostavno je, ako ga redovno malo prihranjujete, okopavate, zalivate, ne bi trebalo da bude problema. Sad sve ne zavisi samo od ljudskog faktora, znači opet je i vreme jako bitno. Naravno, kao i svim biljkama, ni prolećnom rasadu ne pogoduje ni preterano dug period vremenski sa visokim temperaturama, kao oni što ne pogoduje pretjerano dug period kiše. Pa tako, trudit ćemo se da bude kako treba. Šta vas očekuje u narednom periodu? U koji radovi? Pa uobičajeni radovi, znači košenje, ružičnjak, već sam rekla, jer to vam je neprekidno, znači do jeseni stalno se uklanjaju precvetali cvetovi, znači održavanje svih ovih zelenih površina. E sada vidjet ćemo na jesen što je planirano, svake godine se trudimo da se unese nešto novo od dendromaterijala u park. Sad da li će biti šiblje ili će biti stablo ili će biti kombinacija, vidjet ćemo, glavno svake godine radimo na tome da bi park opstao. Koliko radnika radi na održavanju parka i grada? Pa na održavanju nema nas baš mnogo, sve ukupno nas ima 29 radnika koji su opet raspoređeni na različite terene. Šta je savet za sve naše sugrađane i za one koji dođu u naš grad? Ima li onih koji znaju da počupaju neki cvetić? Pa znate šta, svake godine i uvek bude i onih koji počupaju, odnesu, pa mi to posle nadomestimo. Eto, mi se trudimo da bude lepo svakome i za oko i za odmor u našem parku, pa bih molila, znači, da ne diraju cvetnjake.